Dragi prijatelji, veliko me zadovoljstvo da vas obavestim da je izašla iz štampe moja knjiga Kratka istorija Srba. U pitanju je kruna mog rada dugog 30 godina. Jedna jako važna knjiga koja objašnjava naše poreklo prema istorijskim podacima. Neko ko je doneo pismenost u Evropu, dakle, ovde gde mi živimo, odatle je potekla pismenost u paganskoj i neznabožačkoj Evropi, o kojoj nemamo nikakve podatke do 8. veka pre nove ere, kada su naši preci došli na ove prostore i doneli pismenost. Tako da u ovoj kratkoj knjizi, kratka istorija srpskog naroda, opisane su te najznačajnije informacije iz naše istorije, tako da u opisu ovog videa imate besplatno da preuzmete ovu knjigu. Možete da kupite ako hoćete na sajtu kratkaistorijesrba.com.